Kišobran 4 boje, čarobni kišobran koji menja boje sa godišnjim dobima. U maloj kućici na ivici grada živela je baka Milica sa svojim unucima, Nikolom i Jelenom. Baka Milica je imala jedan poseban kišobran, bio je star, ali čaroban. Ovaj kišobran nije običan, rekla je baka Milica jednog dana. On živi u skladu sa prirodom. Menja boje sa svakim godišnjim dobom, pokazujući nam raznolikost sveta oko nas. Kada je došlo proleće, kišobran je zablistao u svetlo roze i zelenoj boji. Roze je za cvetove koji cvetaju, objasnila je baka Milica, a zelena za novo lišće koje niče na drveću. Kada je leto stiglo, kišobran se pretvorio u plavu i žutu boju. Plava je za nebo i more, rekla je Jelena, a žuta za sunce koje greje i zrelo voće. Kada je jesen došla, kišobran je postao narandžast i crven. Ove boje podsećaju na lišće koje menja boju, uzviknuo je Nikola, i na bundeve koje rastu u bašti. Kada je zima stigla, kišobran je postao bela i srebrna. Bela je za sneg koji pada, rekla je baka Milica, a srebrna za led i mraz koji sevaju na suncu. Baka, upitao je Nikola, zašto se kišobran menja? Zašto ne može da bude uvek u našoj omiljenoj boji? Baka se nasmešila, zato što bi svet bio dosadan da su sve stvari uvek iste. Shvatam, uzviknula je Jelena. Kišobran nam pokazuje da je svako godišnje doba lepo na svoj način. Proleće ima svoje boje, leto svoje, jesen svoje, a zima svoje. Inspirisani kišobranom, Nikola i Jelena su počeli da slikaju slike svakog godišnjeg doba. Pravili su kolaže od suvog cveća, lišća i drugih prirodnih materijala koje su pronašli. Deca su odlučila da podele svoje umetničke radove sa drugarima u školi. Organizovali su malu izložbu i ispričali priču o čarobnom kišobranu koji menja boje sa godišnjim dobima. Jednog kišnog dana, kada su konačno izašli sunčani zraci, pojavila se prelepa duga na nebu. Gle, povikala je Jelena. Duga ima sve boje našeg kišobrana, priroda nam pokazuje svoju raznolikost. I tako su Nikola i Jelena naučili da raznolikost prirode nije samo lepa, već i neophodna. Svako godišnje doba donosi nešto posebno, a kišobran 4 boje ih je naučio da cene svaku promenu. Naučili su da, kao što kišobran menja boje, tako i oni mogu da se prilagode i nađu lepotu u svakoj novoj situaciji. Hvala vam što ste pročitali priču Kišobran 4 boje. Nadamo se da ste uživali u priči o čarobnom kišobranu i godišnjim dobima.